Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelji lule. Ja sam Goran, pored mene i sa mnom je Ogi, kao i toliko puta do sada. I danas ćemo opet da radimo recenziju. Prošli put smo radili, Ogi i ja, recenziju za onaj From Beyond duvan, koji je jako lep duvan, ali nažalost to je duvan small batch, njega više nema u prodaji. Tako da sam ja rešio da više ne radim recenzije tih small batch duvana, jer malo je ne fair, kako da kažem, nepošteno, ako ja ili zajedno s Ogijem, sa Saletom, kako god radim recenziju duvana koga više nema u prodaji, mislim da je to besmisleno. Ne možete da probate, a čujete od nas da je duvan, na primer, mnogo dobar. Međutim, Cornell i Diehl je poslednjih, ima mesec dana, ja mislim. Tako nešto, otprilike pre nekih mesec dana. Da, sad ne licitiram koliko tačno, ali pre nekog kratkog vremena izbacili su nove 4 mešavine. 2 Virginije, jedna Bright Virginia, jedna je Red Virginia, izbacili su jedan Vapor i izbacili su takođe Vapor koji u sebi ima još i orijentale. Danas ćemo da radimo recenziju ovog Vapora, odnosno Virginia Perique duvana, koji se zove Lone Sentinel. Znači, evo ja ću da probam ili da dam bolje Ogiju, ako može on to da vidi, pa da, ajde ja ću da pročitam, na engleskom je, pa kaže ovako. Rich and commanding blend, whole leaf, red and orange Virginia and pure St. James Perique. Traditional vapor, plug stands the test of time, providing complex strata of piquant spice, fermented stone fruits and subtle citrus. Dakle, to je njihova serija koju oni zovu, kako je zovu? Napisat ću gore, okej. Summit, setio sam se, Summit, znači to je serija, te 4 mešavine oni zovu Summit serija i dobra je stvar što će te 4 mešavine duvana da budu od sada u prodaji redovno. Što se tiče Cornell i Diehla, jako su lepi duvani, sva 4 su u plagu i to onako dobrom plagu. Vidjet ćete i na fotografiji, postavit ću fotografiju, evo koliko možete vidite, Ogi je ovo isekao i to se sušilo, pa dobrih sat vremena, ja mislim da se sušilo, ali i dalje je onako vlažnjikav, jer plag u sebi, plag drži tu vlagu lepo i zato kažu da je plag dobar i za čuvanje, a i za pušenje. Jedini problem sa plagom je to što morate nosite nož sa sobom, morate da imate negde prostor gde možete to da iseckate, a njihovi plagovi su, verujte mi, kao kamen. Znači, jako se teško iseku i mrve. Evo ta je kockica koja je ostala. I red bi bilo da kažemo šta mislimo o ovom duvanu i da ga, ako valja, a ja sam ga već probao i valja, u ovom klipu ću ja da pustim Ogija malo više da priča, pošto sam ja ovaj duvan probao, njemu je prvi put da proba ovaj duvan, tako da, ajde da krenemo prvo od mirisa, Ogi, se slažeš? Evo ja ću odavde. Da, kažeš. Ne samo što prvi put probam ovaj duvan, nego generalno retko palim vejpere,
ne zato što ih ne volim, nego jednostavno po navici, ja sam više, ono, što se kaže, pretežno latakijaš, ali, pa mi ti vejperi dođu onako nekad kao, ono, poslastica, tako da nemam ni jedan vejper još uvek u rotaciji, pa sam možda time još i objektivniji prema ovom. Čista egzotika za tebe. Da, za mene je ovo čista egzotika, baš tako. Pa da, šta bismo rekli na početku, znači to je taj klasičan miris, barem po mom, da kažemo, mišljenju, začinski i biberast, pre svega. Znači, to je taj perik, jel tako, koji negde daje taj neki ljutkast prizvuk. To mi je onako na prvu, sad vidjet ćemo ukus kakav je, šta se sve tu otvara i prepoznaje u samom ukusu, ali na miris meni je pre svega nešto onako kao aleva paprika, malo mi i na to, malo mi i toga ima. Bravo. Mada ima ovde malo i u Virginiji to, malo ima tog nekog kiselkastog citralnog, da kažemo, više kao, sirće neko ili tako nešto, ima i toga, ali ja negde u pozadini osjećam i neki čokoladni šmek. Naravno, svi mi imamo drugačije izgrađena nepce, tako da sve je ovo individualna stvar i sve ovo mišljenje individualno. Ja sam Lulu napunio opet Frankovom metodom. Ovaj put ću da koristim ovu lepu Yves Saint Claude francusku rostifikovanu Lulu. Ne znam koliko možete da je vidite, ali jedna jako, jako lepa Lula. Ali ima, čini mi se, u tom tin notu, znači u mirisu, ima tog pikantnog, što kaže Ogi, ima čak i malo citralnog, ali negde u dubini ja kao da osjećam neki taj čokolad, taj fazon neki, ima malo i suvog voća, čini mi se, u mirisu. Sad, kako će da bude kad se zapali, to ćemo da vidimo. Suvo voće tipa grožđice, ne znam, to stone fruit, kako oni to zovu, znači, prilično je sladak na miris, ima tu neku onako, pa citralnu, slatku, kao, ajde, nije baš limun, ali neka pomoranđa, nešto, neki citrus, nešto se osjeća onako lepo. Ajmo. Pred paljenje. Nadam se da se dovoljno osušio, mada bio je sat vremena se sušio. Naime, bio nam je Sale tu. Morao je nekim poslom da ode. Ja sam mislio da ćemo da uradimo sva trojica, ali dobro, čovjek ima obaveze, pa smo eto ostali Ogi i ja. Na početku, evo, ja tek trebam da uradim ovo drugo pravo paljenje, ali na prve dimove, nešto vrlo lepo, prijatan ukus. Kažem, za mene je ovo nešto novo i ako mi se ovaj duvan bude svideo, ko zna, verovatno će postati deo rotacije, s obzirom da bih mogao da uključim neki vejper među ostale duvane. Ja na prve dimove mogu samo da kažem, što se mene tiče, na prve dimove ne grize. Da. To je meni dovoljno, znači, pošto ja inače imam problem sa time, sa nekim duvanima, hoće da ugrizu.
Međutim, ovaj duvan ne grize, bar mene. Prilično je sladak. Ova Virginija je meni prilično slatka i što je rekao Ogi, osetio to i u mirisu duvana, pikantan je duvan. Znači, ne ljut, pikantan. I on toliko ljut, ima i ljutine, ali je pikantan. Lepo si ti rekao, taleva paprika, to je dobro poređenje. Da. Da, grožđice. Ima te čokolade, osjećam ja tu neku čokoladu u pozadini. Ali skroz, onako skroz blago, znači... Da, ovdje negdje. Na, ne znam, možda 5 do 10%, ako je. Ajde, tako kažem. Najviše osjećam tu trenutno, ne znam kako će da se razvije, ali meni je trenutno ovaj duvan slatko, ljut, pikantan. Znači, Virginija je očigledno, tu ima i svetle i crvene Virginije, ali ima dosta šećera, bar po nekom mom ukusu, i ima taj perik, baš onako ima kik fin, onako ljutkast, začinjen, pikantan, što bi se reklo. Dominira Virginija na prvo, mislim. Ja sam još probao onaj Hoodoo Ridge i sad kad sam već zapalio ovaj mogu da napravim neko poređenje. Neću da kažem koji je bolji od ta dva, jer su odlični oba duvana. Nisam one Virginije još stigao, nisam ih naručio, nisam ih uzeo, tako da ne mogu da pričam o tome. Čujem da ih ljudi hvale na grupi, tu svetlu i onu crvenu Virginiju, ali ova dva sam probao. Za razliku od ovog, Hoodoo Ridge ima i tu neku začinsku cvetnu malo notu. Orijentali vrcaju prosto u onom duvanu. Ali nećemo pričamo o tome, sad pričamo o ovom Lone Sentinel duvanu koji je čist vapor. Znači, osim Virginije i perika, ništa drugo nema. Znamo da je Cornery Dill čuven po tome da je njihov perik, oni vole da kažu jedini pravi. Naime, znamo da je Cornery Dill vlasnik, da su oni vlasnici, da su kupili te neke, koliko, 31 farma, plantaža ili kako god perika, da je to u vlasništvu Cornery Dilla. Oni su ostavili ljude koji su to tamo desetinama i desetinama, ako ne stotinu i više godina radili na tim plantažama. Ti ljudi i dalje to rade i dalje to žive, ali su njihove plantaže u vlasništvu Cornery Dilla. I taj perik se radi na tradicionalni taj način na koji se radio toliko dugo, pa verovatno 200 godina. Ajde da ne licitiram, ali perik je dugo se radi već. I u tom, znači u parohiji St. James, znači u Luizijani, ako je verovati Cornery Dillu, to je taj pravi Acadian, tako ga zovu, pravi perik. Prave perik i drugi, rade ga i u nekim drugim zemljama, čak i po Evropi, negde se radi na sličan način, ali ipak, ajde da kažemo, ovaj St. James, Louisiana, ta parohija, to je onaj genuine, pravi, osnovni
onaj perik kako se uvek radio, tako se i dan danas pravi, a znamo kako perik, to je burli, koji je normalno air cure, znači burli je na promaji, se suši i kad ga osuše, kad ga dovedu u stanje koje može da se nazove burli, za lulu, za pušenje, tada ga stavljaju u bačve i pod tom nekom silnom presijom ga drže 3 meseca, pa mu posle puste malo vazduha, pa ga onda izokreću, pa ga opet stegnu i onda se on, 4 puta 3 meseca, godinu dana se on bukvalno u sopstvenom soku fermentira. Pušta nikotin, perik je, znamo, pun nikotina i zato ga i ne treba stavljati, bar ga ljudi ne stavljaju u većim količinama. Ovde ne verujem da ima preko 10% perika u ovoj mešavini. Uglavnom su, a to se i vidi, uglavnom su to crvena i svetla Virginija. Ima, evo ovde, evo ga perik. Ovo što je crno, da kažemo, da. Ili tamno brown, da. Jeste. I ima dosta crvene Virginije, više nego svetle, koliko vidimo ovde. Da. Da. Ako ima uopšte svetle, ja mislim, Nema. Znači, eto, mislio sam pa sam pročitao, a po ukusu bi rekao i po ovako vizualno kad vidim, nema, tu su znači crvene i orange, naranđaste Virginije. Nema svetle Virginije. Ali bez obzira i ta naranđasta Virginija i crvena Virginija daju taj citralni, ima malo i zemljanog. Malo je, ne znam, aftertaste. Suši mi malo usta, verovatno od perika. Ali jako prijatan aftertaste. I mogu vam reći, a to moji ukućani najbolje mogu da kažu, da je rum note jako prijatan. I kod ovoga i kod onog Hoodoo Ridge-a, znači. Pogotovo kod Hoodoo Ridge-a on ima cvetni taj moment, čak i u rum note-u. Što sam mogu i sam da osetim, jer sam nešto zapalio bio, pa sam izašao i vratio se posle par minuta i osetio sam baš to cveće, taj herbalni, taj cvetni moment u prostoriji ovde. Ali, znači, prvenstveno, po meni preovlađuje ili preovladava, znači, taj ukus Virginije koja je slatka, voćasta, suvo voćasta, da tako kažem, a perik je baš pikantan, jako lepo pikantan i ima tu notu takođe nekog, opet, stone fruta, tog nekog, sve zajedno jako prijatna, slatko-ljuta kombinacija. Ja mogu samo da dodam, evo za početak, da mi se ovaj duvan dopada, između ostalog, zato što nije jak ni na tom retro halo. Znači, nije jak. Može se propustiti i kroz nos. Taj aftertaste je isto veoma lep. Što znači da ovde nema mnogo perika, ali se oseti fino, da, i mislim da je više perika, da je sad nešto duplo ili ne znam koliko više perika, ne bi po mom ukusu bilo to, ali ovo je neka veoma lepa mera. Što kažeš, slatko ljut duvan, pikantan, da.
pikantan, lepo si rekao to. I čak i ta kombinacija slatkog i ljutog, negde na sredini jezika, meni onako kad se malo udubim, kad malo osetim taj ukus, ima taj umami fazon. Ima taj neki, ja ne znam, nikad nisam mogao da definišem umami. Svi znamo da postoje četiri ukusa. Ukusa osnovna, da. Da, slatko, slano, kiselo i Ljuto. Da li ljuto ili gorko. Gorko, pre će biti gorko, ljuto više, nije ukus, ljuto je više osjećaj, ne znam. Da. Ali peti je taj umami, koji ne znam kako da definišem. Ne da ja ne znam kako da definišem, ne znam kako bi inače mogao da se definiše. Najviše ga ima u nekim, u ribljem mesu, paradajzu ima i dosta umamija, znači paradajz, ko voli paradajz, on zna šta je umami ukus. U paradajzu ga ima ga u govedini, u junetini, u takvom nekom mesu. Ne znam kako da definišem, znači i slan je, i sladak je, i ne znam, umami. Ne znam zašto još nisu uvrstili, možda i jesu to kao peti ukus, ali svakako umem da ga osetim, ali ne umem da ga definišem. Svi znamo šta je slano, svi znamo šta je slatko, svi znamo šta je kiselo, ali umami je nešto, umami. Da. Pa da, potrebno je sigurno i iskustvo. Ja mogu da pretpostavim o čemu govoriš, ali i dalje taj ukus sebi negde nisam definisao. Možda nisam obraćao dovoljno ni pažnju na to, eto. Ali otprilike mogu da naslutim o čemu se radi. Pa postoje neke definicije, ja sam gledao na Google-u, postoje neke definicije, ali i dalje su to neke definicije koje su kao. Ne možda porediš, mislim, ali eto, u paradajzu najviše ima tog umamija. A kad pogledamo, paradajz je voće, Smatraju ga za povrće. a ne može da ide u voćnu salatu, kao što je i ova lubenica povrće iz roda krastavaca, a opet je slatka. Tako da, eto, mislim da je najbolje objašnjenje umamija u stvari da ga najviše ima u tom paradajzu. Pa eto, meni je jako žao, ti si nešto mlađi od mene, meni je jako žao, neobavezno je, ovaj klip je neobavezan, tako će i da se zove, tako se i zovu ovi klipovi, u principu pričamo o duvanu, ali ne samo o duvanu, pričamo. Meni je jako žao što, evo već godinama, nisam naišao na paradajz kakav sam kao dete jeo kao jabuku. Znači, ovo sada što zovu paradajz i što prodaju, to nema veze sa time. Nema veze. On lepo izgleda, može lepo da izgleda. Kažu da je ono bikovo srce, onaj rozi, onaj Da, volijsko srce, bikovo srce. Bikovo, jest. Onako ružnjikav je prilično paradajz, ali kažu da je to, on je i skuplji čak od ovog klasičnog paradajza, kažu da je to negde najbliže tom nekom ukusu koji je paradajz imao nekad. Verovatno negde po selima gde paradajz gaje bez konzervanasa, bez onih prskanja i ovoga i onoga, može i dalje da se oseti taj ukus. Ja ga dugo nisam osetio, gradsko sam dete, kupujem paradajz na pijaci i to što meni ta seljanka koja prodaje paradajz kaže da je ono neprskano, to može ona da se ubriše s time, nebitno. Ja taj ukus skoro da sam zaboravio. Na kraju krajeva, miris zagorelog mleka, toliko sam ga mrzeo kad sam bio mali, sad mi fali. Mi smo mleko ranije prokuvavali, pa zagori, pa napravi onu penu gore. Ovo što moja ćera sad pije, a moja ćera obožava mleko da pije, to nije mleko. Ova kravica. Ja ne znam šta je ono.
Ono nema ukus mleka uopšte, ono je, ne znam, nemam pojma, verovatno ga negdje u prahu... Nešto ili razvodnjeno maksimum. Ili razvodnjeno i to sve, gledao sam neke nemile snimke na TV-u, ne ulazim u politiku, nebitno. Ali gledao sam neke tamo poljoprivrednike koji prosipaju tone i tone mleka, jer nemaju gde da ga prodaju, zato što, nažalost, mi uvozimo nešto što se zove mleko, a ko zna šta je. Ali dobro, ajde, neću da ulazim u ekonomiju, neću da ulazim u politiku, žao mi je. Sećam se Ema kad je bila mala, mi smo kupovali, imali smo čoveka koji je donosio pravo mleko i prokuvavali smo to mleko i kad ga prokuvaš, pa ne prođe 10 minuta hlađenja, ti ovoliki sloj kajmaka skineš sa njega, čoveče. Da. Mi smo to odvajali, kajmak, Da. klasičan I kajmak. onda imaš posle, da. Ajde da vidim sa ovom kravicom da li ćeš dobiješ, šta ćeš da dobiješ, mislim. Ono je pola voda, pola prašak, ne znam šta je ono, neko mleko u prahu. Svakako, ja imam problem sa laktozom pa izbegavam da pijem mleko, ali sam probao ovo što moja ćerka pije, što se zove mleko, odnosno tu kravicu, to nema veze s mlekom. Znači, kad sam bio mlađi i nisam imao taj problem sa laktozom, pre nekad sam ja pio hladno mleko iz frižidera ko vodu. I to je bilo, ono je bilo gusto, bre, ono je bilo, bre, kakvi. Najedi, pa se obrišeš ako ruku, ono, belo ti sve ostane. Isto iz paradajza, kao jabuku smo ih jeli. Ali dobro, nažalost, sad živimo na sušiju, na ne znam, ja više i ne znam na šta jedem. Samo znam da ćemo posle ovog snimka Ogi i ja da jedemo lepu proju. To znam, sa lepim domaćim sirom i čvarcima. A eto i ti čvarci, bre, skuplji su od bifteka, bre. Čvarci nekad, bre, bili ono, bukvalno škart. Čvarci, bre, bili, bre, džaba, ono, bukvalno jeo ko ne imao ništa drugo. Aj sad dođi do čvarka, čoveče, je. Znaš, prvo što ćeš da ono, kao isprazniš džepove, jebi ga da kupiš kilo čvaraka, a ne znam dokle će ovo ovako i gde sve ovo vodi, ali da se vratimo na duvan, bitno je da mi i dalje živimo u toj lulaškoj renesansi i samo neka potraje. Znači, čitao sam negde, opet ja samo pričam. Nema veze, dopunit ću ja. Čitao sam negde i video sam i slike, ti novi zakoni. Sam radio recenziju onog PS24 Nugata, koji su na Novom Zelandu koristili dok su snimali Gospodara. Jeste. Pa sledeća trilogija Hobbit nisu mogli više da koriste duvan tamo, nego su animirali tim, znači digitalno obrađivali i šta ja znam. A na Novom Zelandu, odnosno Australiji, sasvim svejedno, zbog tog novog zakona. Ti ako si pušač lule, da bi došao do kesice duvana, moraš recimo da putuješ nekih 200 km do najbliže prodavnice u kojoj možeš da kupiš duvan u kesici koja je potpuno crna i u kojoj ne znaš šta je, a jedna kesica od 50 grama košta $150. Pa ti puši, bajo moj. Razumeš? $150. Pa sam onda video sliku, nema veze sa lulama, ali paklica cigarete stoji isto ovako u crnom pakovanju s onim umrlicama i onim. Sa jedne strane paklica cigareta, a sa druge strane šta sve možeš da kupiš za cenu te paklice cigareta u Australiji. A to je otprilike naša potrošačka korpa. Znači, ono što ti pojedeš za mesec dana, to ti je jedna paklica cigareta u Australiji. Ali batali sa cigarete. Duvan za lulu je jako teško nabaviti tamo. Neću pričam o cigaretama, vi vrlo dobro znate kako je moje mišljenje o cigaretama.
opet ne osuđujem nikoga i ništa, nikome ne branim, pušite šta god hoćete. Ali duvan za lulu u Australiji, to je bukvalno kao ne znam, Squid Game, evo te doći do njega. Strašno. Znači, nadam se, ajde, još uvek u Americi ovako i onako, u Evropi isto, mada mi ovi, opet ih pominjem i nek izvine, nek mi oproste, ali moje mišljenje da Scandinavian Tobacco Group ima ozbiljnu nameru da duvan za lulu postane prošlost. Nadam se da nisam u pravu i ponovo kažem nek mi oproste ako nisam u pravu, ali sreća naša u ovoj lulaškoj renesansi, pa možemo da naručujemo još uvek iz Amerike i taj Cornell i Deal i sve ono oko njih još uvek funkcioniše kako treba, ali Australija i Kanada isto, u Kanadi isto, ti možeš da uđeš u tabakeriju, ti možeš da kupiš lulu, jednu lulu za $100 i možeš eventualno, ako imaju neku mešavinu duvana za lulu, da dodaš još $200 da kupiš i to. Znači, skuplji je duvan, kesica duvana, nego nova neka brigam lula, na primjer, ili tako nešto. Dobro je, ajde, još uvek možemo da uživamo u ovom našem hobiju. I eto, i ovde kod nas imaju da se kupe te neke mešavine, solidne mešavine, ajde, neću baš da budem. Kad smo već kod vejpera, ovo je vejper, na primjer, onaj Petersonov, onaj Navy Rolls, uopšte nije loš vejper, da se razumemo, znači, lep je vejper. Međutim, Lone Sentinel, Cornell i Deal, nema poređenja, to je genuine St. James Perique. U Cornell i Dealu, i ne samo kod njih, su vrhunski blenderi, poznavaoci duvana, ljubitelji duvana, i to potenciram stalno. Ti ako hoćeš da prodaješ duvan, da proizvodiš i prodaješ duvan, a to je isto kao što ja kažem, mislim, nek mi oproste opet lulari, majstori, koji ne puše lulu. Ali kako je praviš, majstore, ako je nisi probao, ako ne... Ne znam da li me razumiješ? Da, pa apsolutno, kako ne. Ne može majstor, lular, da bude, ako ne puši lulu. Znači... Drugo je kolekcionar, to je priča za sebe, ali što kažeš majstor, lular, pipe maker, da nema, da ne proba, ok, ne mora svaku, ali taj oblik barem, ili... Ma da oseti, da oseti taj vibe, da oseti, kako ti kažem, to je ljubav, ovo je hobi. Hobi jednako ljubav. Ja bi išao čak i dalje, po meni ovo nije samo hobi, ovo je način života, način razmišljanja, način... Ja gledam ljude oko sebe, gledam tebe, gledam druge lulaše, pa ih poredim recimo sa ljudima koji puše cigarete. Ti tačno možeš, da ne znam, ja bi mogao da prepoznam lulaša i dok ne drži lulu. Kao, na primer, ajde, bavim se poređenjem, sve ovo što ja pričam, to je sve samo moje mišljenje, nemojte ništa zdravo za gotovo da uzimate. Moje mišljenje, moje kanal, mogu da pričam šta hoću, na kraju krajeva. Znači, ja igram preference, volim da igram preference. Ali ajde, ići ću čak stepen iznad. Poznajem neke ljude koji igraju bridge. Bridge je u odnosu na preference još podignut na neki nivo, znači, to su rezonske igre.
kartaške. Znači, tu moraš da igraš sa nekim rezonom, moraš unapred da razmišljaš. Kao kad igraš šah, moraš da pamtiš karte, moraš da... Ljudi koji igraju bridž, a znam ih neke koji su u tim bridž klubovima, oni žive na taj način, oni razmišljaju na taj način. Njihovi rezoni, životni rezoni se mogu porediti sa rezonima igranja karata, bridža. Da. Bridž nije samo igranje karata, to je filozofija, mislim, nije poker. Nije, ne znam, toliko to postaje stil života, jednostavno. Postane ti jednostavno, isto je i sa ovim našim divnim hobijem. Znači, ljudi, lulaši koje ja poznajem, su ljudi koji, kako da sročim, vreme ima drugu dimenziju za njih, eto, možda tako da kažem. Bili smo, nisi bio Ogi, bili smo u Sremskoj Mitrovici, već sam pričao o tome na poziv brata Saše iz Sremske Mitrovice i tamo sam ljudima rekao, citirao sam jednog lulaša, youtubera, koji, aj sada parafraziram, znači poslednja rečenica mu je, pokušajte da u 2026. godini umesto da napravite neka postignuća i da oštetite time svoje zdravlje i sve to, pokušajte da malo usporite. Jer živimo u tom vremenu, bre ludo. Ovo je, bar meni, po meni i po braći koju znam, ovo je lekovito. Ovo te uspori, ovo te, bre, melem. Evo, Save koji je bio, da kažemo, malo čas tu, pre nego što smo počeli snimanje, kaže, ovih dana ne palim lulu, nemam vremena, u prilog toj priči. Znači, da kažemo, lulaš pravi neće da pali lulu na brzinu. Ne, pa nikako. Jer zna da prosto ne ide, da žurba ne ide zajedno sa lulom, već radije će da ne zapali lulu par dana, nedelju dana, nego da je na brzinu izdimi i time može čak i da ošteti lulu, ali ajde to na poslednjem mestu, nego jednostavno nije to to. Znači, čeka taj pravi trenutak, prosto da bi uživao u punom smislu. Prosto da bi, eto, to je to. Traži vreme. Jeste. I a nije pun aditiva, kao što su cigarete pun aditiva. Pa da izgori samo, da. Tako da nije navučen, odnosno, kako se to kaže, ja mogu bez lule danima, mesecima, ako treba, nebitno, neću da je palim ako nemam kada je zapalim, u pravu je Ogi, ali nemam taj nagon, nemam taj, nema aditiva koji će da me navuku, koji će da stvore zavisnost. Da. Što stavljaju cigarete, naravno. Da. Pa mislim, sama činjenica da se ova vrsta, specijalna vrsta duvana koja ide u lulu, kako da kažemo tako, pućka, znači ne uvlači u pluća, sama ta činjenica mnogo govori, ne samo što je ovaj duvan u tom smislu prejak za pluće, nego nema ni smisla. Dobro, o svemu tome si ti pričao, da se ja sada ne ponavljam, ali eto, za ljude možda koji gledaju prvi put ovaj video i prvi put možda gledaju bilo koji video na tvom kanalu, eto, i to da se spomene, naročito za one koji su početnici. Duvan se ne uvlači u pluća, nego poput cigare. To nije zabranjeno. Nije zabranjeno, ali nema smisla. Sve je na nepcu, sve je u tom smislu ukus, kao kod cigara.
takozvanih tompusa, ali pravilno je cigara. Koji su isto Da. za uživanje, za Da. opuštanje, za Da. hedonizam, za razliku od cigareta koje ti... Kaže čovjek, ja sam sad kao nervozan pa ću zapalim cigaretu. Pa zapalim cigaretu i kad je završi on je još nervozniji. Mislim, ajde čemu. Zato što je navučen. Zato što je... Malo pre sam rekao izraz, znači... Kako se zove, navučen, kad se navučen, zavisnost, stvori zavisnost od cigarete. Lepo onaj lik koji je 2017. godine napisao onaj, da li 2017, mislim, ili 14. ne mogu se setim nikako se zove čovek, ali hvala mu mnogo na tom lulaškom priručniku i nek mi oprosti ako gleda ovo što ne mogu da se setim kako se zove čovek koji je napisao onaj lulaški priručnik. Ne mislim na Bajru i na njegov onaj leksikon, mislim na onog drugog, koji je lepo rekao, obraćam se, znači, ovo moram da parafraziram, znači, ako si ne pušač, a hoćeš da pušiš lulu, bolje nemoj da počinješ, ali ako već počinješ, bla bla, to i to. Ako si pušač cigara i hoćeš da pređeš na lulu, opet bolje ti je zbog toga ili isto ti je zbog toga i to, ali obraćam se prvenstveno, se čovjek obraća pušačima cigareta, što će reći najlakše je nepušaču da počne da puši lulu ili onome ko puši cigare, odnosno tompuse. Čovjek koji puši cigarete jako teško može da se reši toga. Jako teško može da sa cigarete potpuno pređe. Nije nemoguće, naravno. Ja sam jedan od, eto da kažem, mogu da pođem od sebe, s tim što opet ponavljam, ja sam imao sreću u nesreći. Pa sam ja, na primjer, sad kad neko puši cigaretu pored mene, čak kad idem na posao, primetio sam, stojim na semaforu i neko je zapalio, ili čekam autobus. Prvo, ja čekam autobus u 6:30 ujutru. I pored mene njih troje stoje i puše cigaretu. Ja se kušim. Meni to smeta. I nije mi jasno kako neko tek je ustao, čoveče, kako neko na sredu ulice napolju dok čeka autobus može da puši cigaretu, a to je ta navlaka, to je ta zavisnost. A ja se gušim. Meni smeta dim cigarete, jako mi smeta. Ne znam šta stavljaju tu, znam da je najmanje duvana, ali čak i taj čovek koji je napisao taj priručnik, on je stavio tačno šta sve ima u cigareti. Znači, to je sve gadost nad gadostima. Opet, ne osuđujem i ne želim nikoga da odbijem od nečega, pričamo. Ne pričam ovo kontra cigarete, ja pričam ovo kao plus za pušenje duvana za lulu. Znači, ako možete da sa cigarete pređete na lulu, pokušajte, dajte sve od sebe. Ako već ne možete bez duvana, na kraju krajeva bez nikotina, jer nikotin je, znamo, ima i svoja dobra svojstva u određenim količinama. Znači, nikotin je do neke mere zdrav, osim ako ga ne uvlačite u pluća. Tako da, eto, malo smo se raspričali, malo sam ja sad tu i prozivao, malo je onako priča. Ali dobro, jedna tema na temu, nadovezujemo se logično i... Najmanje pričamo o ovom duvanu, na kraju krajeva nije ni bitno. Duvan je... Sve bolji i bolji, boga mi. Šta bih ja mogu da kažem? Slažem se naravno sa svime što si rekao.
Ali evo za ljude možda koji su novi sa lulom ili koji planiraju, kojima se lula sviđa, pa bi kupili jednu, dve, pa bi da počnu sa lulom. A neretko ljudi počnu lulu baš zato što im se ona vizuelno dopada i zapravo vide ljude koji uživaju u luli, koji su ušli u takozvani zen, a to je recimo jedna od prednosti lule, što vas, da kažemo tako, i relaksira i ubaci barem na tih pola sata, 45 minuta u neki ritam koji vas zaista opušta. Sada, upravo zbog njih mi je pala na pamet i ova stvar, znači sa lulom i duvanom za lulu ćete teško preterati. Mislim, fizički je teško preterati na dnevnom nivou, tako da kažem, jer vi više od 3-4 lule dnevno, to vam zaista treba veliki trud da biste... Nemaš potrebu. Niti imate potrebu posle... Nekad je dovoljna jedna lula dnevno, nekad dve, ali meni koji evo koliko već preko 3 godine pušim lulu, desi se često da prođe dana, a da ne zapalim. Da, nemaš potrebu, brate. Jednostavno, nekad nemam potrebu, uglavnom se to dešava kad nemam vremena, ali jednostavno desi se i takav dan da, eto, što će reći, ne stvara fizičku zavisnost. Ne, fizičku nikako. Ono što može da vam se desi sa lulom, a da vas povede u... Da li je to zavisnost ili... je da se vežete za nju u smislu... u tom kolekcionarskom smislu. Pa da počnete da sakupljate lule, ali to je neka druga... To je potpuno neka druga stvar. Znači, na tom nekom estetskom nivou kao, sad bih ovaj oblik, sad bih onaj, ova lula mi se sviđa, pa, ali, dobro, to nije retkost u lulaškom svetu, barem kod braće koju znamo, ali opet sve to vremenom dođe na svoje, znači prosto i ljudi koji sakupljaju, pa u nekom momentu malo naprave presek, pa smanje broj lula, pa se tu lule i poklanjaju, upoznajete mnogo interesantnih ljudi, pa lula je u svakom slučaju uvek i lepi poklon. Pa jeste. Naročito za lulaša, znači to je... Pa ne, imaju ona dva disorder, kako bi preveo disorder? Tipa, Ne, disorder je poremećaj, dva poremećaja koje svaki lulaš ima. Ili oba, ili jedan od ta dva, to je onaj pad i tad. Znači, pipe acquisition disorder, znači to je poremećaj kad ti moraš da jednostavno kupuješ lule, i tad tobacco acquisition disorder, meni je taj poremećaj je... Onda sam ja ovaj drugi. Pa ja sam taj za tobacco, mislim. Ne, ja sam prvi, onda sam ja prvi, a ti si drugi. Da, ne kažem, volim ja lepe lule, volim ja ipak taj, kako da kažem, ja svaku lulu gledam kao malo umetničko delo. Jeste. I volim da imam svakakve lule i volim taj grain kad se lepo otvori, kad ta lula, odnosno kad se priroda pobrinula da svoju umetnost na tom drvetu pokaže, pa sad tu ima tih ravnih plamenova, pa ima tih brdsaj, znači tih vrtloga, tako ih ja zovem, znači na luli, sve to jako lepo izgleda, ali mislim da sam bolesniji po znacima navoda, sreća pa se to ne leči, jel? Što se tiče duvana, ja volim duvane da probam razne, i volim da pravim, pa zalihe, manje više zalihe, ajde, imam neke zalihe, ali volim da meni prijaju te neke slatke muke, znate, bio je Sale tu, Ogi još nije došao i ja sam, Sale mi je doneo
jedan duvan koji jako volim, a nemam ga trenutno, a to je onaj Perfection, pričali smo o njemu, Samuel Leggett. Ja sam se puno obradovao i rekao, evo sad ću ja odmah da napunim Lulu sa tim duvanom, pre nego što Ogi dođe, pa ćemo da nastavimo sa ovim duvanom. I stao sam ispred mog kabineta i Sale me gleda i umire od smeha. To su te slatke muke. Šta uzeti? Ajde, duvan, rekao sam, Perfection, super, dobro ga je doneo, pa znam šta ću da napunim u Lulu, ali koju Lulu sad uzeti? U koju Lulu staviti taj duvan? To su lepe i slatke muke. I opet da se nadovežem na Ogija, možda nije trebalo uopšte da punim taj Perfection u Lulu, jer ono što Ogi kaže, ja sam tu Lulu popušio, završio do kraja i verovatno da ne pravim sad ovaj klip sa Ogijem, ja verovatno nekih 5-6 sati ne bih imao potrebu uopšte da palim Lulu. Dovoljno sam nikotina uneo u sebe koliko mi je potrebno, zadovoljio sam tu svoju psihičku potrebu, da ne kažem zavisnost. Fizički nisam zavisan, to sigurno, što se tiče duvana, za razliku od onoga dok sam pušio cigarete. Znači, to je bilo strašno, znači, to je, znaš, idem na teren, jedva čekam pumpu negde da stane čovek da, razumeš? I nervozniji sam nego što sam bio. Jer ti zapališ cigaretu, opet sad ja malo, ajde, pljuckam po ljudima, malo mi je glupo, ali, znaš, kao, zapališ cigaretu uz kafu, posle klope, posle seksa, i to ti prija. Međutim, ovih ostalih 30 cigareta koje si ti popušio u toku dana, ti ni ne znaš da si ih popušio. Pušiš ih onako, iz navike, ne znaš šta ćeš s rukama. Znaš, naročito ljudi koji rade nešto sedeći, ajde da kažem. A ne mora čak ni sedeći, nebitno. Ti ni ne znaš, nisi svestan uopšte da si, znaš, ono, kad završiš taj posao što si radio i pogledaš pepeljaru, ona je puna, čoveče. Opet kažem, ne osuđujem nikoga, niti ikoga nagovaram na nešto ili odgovaram od nečega, ali kao bivši pušač cigareta vrlo dobro znam o čemu pričam. Da, i ja sam pušio cigarete, ne znam, nekih 4-5 godina, poznat mi je taj osjećaj, ali evo za ljude možda koji su novi, zapravo, ponajviše za one koji planiraju da počnu sa Lulom, koje to privlači, sad, iz kojeg god razloga, možda najsličnije poređenje, ako bismo poredili sa alkoholom, znači, drugo je ako pijete konstantno ili u velikim količinama nešto, to bih poredio sa cigaretama. A Lulu bih poredio sa, recimo, nekim posebnim pićem u kome isključivo uživate, prema kome nemate zavisnost, nego volite da popijete to piće uz kafu, recimo, ili uveče kao čaša vina, ne znam, ili nekom posebnom priliku. Tako je Lula u poređenju sa cigaretom. Što će reći, ne piješ da bi se napio, nego da bi uživao u tom. Potpuno. To je najbolje, recimo, po mom mišljenju, poređenje Lule i cigareta. Eto, ako poredimo to. Sad će neki reći, a ja to znam sigurno, neki će reći, pa ne, ja ne kupujem ti, ja uvijam, motam cigarete, motam duvan. Okej. Slažem se, zdravije je sigurno i bolje. Ja mislim da je bolje. I bolje nego ovo što kupujemo u paklicama ovim. Jer sad mogo bi i da nađem negde taj priručnik, tačno čovek
tačno je čovek taksativno po abecednom redu naveo šta sve ima u jednoj cigareti, tamo ništa zdravo nema. Da. Ma ne, potpuno je Lula, Goran je o tome pričao više puta i ranije, ali Lula je potpuno neka, da kažemo, druga dimenzija, u tom smislu potpuno neki drugi osjećaj i stvar je pre svega za hedoniste. Znači, ako ste hedonista, ako znate šta je merak, što bi se reklo, gušt, onda će Lula biti za vas, gotovo da sam siguran. I ono što je još bolje u celoj priči, ljudi koji su, ajde kažemo, blago nervozni, može da ih smiri, verujem da ima, jer prosto Lula je proces, traži taj neki mali ritual. Ja obožavam te rituale, ma da. Da. Ma da, to je meni. Kako je rekao onaj lik, kaže, ako ste tip čoveka koji, na primer, dok vozi kola, više voli da vozi negde zaobilaznim nekim putevima kroz neka mesta, da uživa u prirodi, pa makar stigao pola sata kasnije tamo gde treba. To. Ako ste takav tip čoveka, onda je Lula za vas. Da. Definitivno. Da. I pregršt je raznih ukusa. Evo ja kažem konkretno da se vratimo u pričom i na ovaj duvan. Ovo je za mene egzotika, ali ne zato što teško bih ja ili bilo ko od nas došao do ovog duvana, nego zato što jednostavno nemam u svojoj redovnoj lulaškoj rotaciji ovaj tip duvana. Više volim neki drugi tip duvana, ali što ne znači da ovaj tip duvana nije dobar, nego mom ukusu, mom nepcu prija najviše nešto drugo. Spomenuo sam latakiju i neke aromatike, a ovo je opet nešto treće, a opet veoma dobro. Ali ne, definitivno pun je ukusa. Ovaj duvan, znači, baš bez obzira što sam, pa nema ni pola sata kako sam završio sa onim Perfection duvanom koji jako volim, a to je neka English aromatic, neka latakijska mešavina koja ima neku aromicu, i hvala Saletu puno, baš volim taj duvan. Žao mi je što više nema onog Sutcliffeovog 504C English aromatika, ono je bilo, je jako blizu tome. Ali eto, da ne snimamo ovaj klip, ja bih se zadržao na toj Luli koju sam zapalio, verovatno ne bi palio narednih nekoliko sati Lulu, jer nemam potrebu. Znam neke ljude, upoznao sam neke ljude, starije ljude koji, da li zbog zdravlja ili zbog nekih drugih stvari, nekad su pušili Lulu pa više ne smeju. Čovek, sreli smo ga na ulici, prišli smo čoveka koji drži Lulu u ruci, ne puši je, ali malo je sad emotivno, ali pitali smo ga, pa dobro, ne pušite Lulu, ali držiš je u ruci. Da, kaže, ja Lulu uvek nosim sa sobom. Osjećam se sigurnije sa njom. Pazi ti kako je čovek to, koliko je on, bez obzira što duvan ne puši više i to, on se čovek osjeća sigurnije kad je Lula pored njega i kad je drži u ruci ili negde kod sebe. Ja imam jednog malog tu, onaj Big Ben nose warmer, jedan mali, koji nisam dugo, ali dešavalo mi se da ga, mala je lulica, pogotovo zimi, da je držim u džepu. I kako držim ruke, grejem u džepovima, ta Lula mi je u ruci i ja je kroz prste, onako mazim je i okrećem je kroz prste i nekako taj osjećaj drveta u ruci, pa ajde nek bude kako je čovek rekao, osjećam se
sigurnije. Ne bih rekao moćnije, malo je prepotentno moćno se osjećati, ali osjećam se lepo, sigurno. Ovaj kanal je posvećen ljubiteljima lule, tako da ja mogu slobodno da pričam pozitivno o lulama i o pušenju lula i da, eto, u prilog pušenja lule, ovaj kanal nije za decu i nije za maloletne i pravljenje za ozbiljne ljude koji puše lulu ili žele da počnu da puše lulu. Ako ste cigaretaš, da se ispravim, ako pušite cigarete i želite da probate da pušite lulu, neću da plašim nikoga, ali teško je. Jako je teško rešiti se cigarete. Ajde, neće se ljutiti, verovatno mogu da pođem od moje supruge koja, ja mislim da ona u toku godine jedno 6 puta pokušava da ostavi cigarete. Ne. Nema šanse. Bar za 3 aditiva znam koje stavljaju u cigarete. Ove kupovne, ne ovo za motanje, znači, nego u kupovne cigarete. Bar za 3 aditiva. Jedan od aditiva je onaj koji boostuje količinu nikotina u cigareti, veštački. Znači, nije duvan, nego veštački aditiv koji ima u sebi čist nikotin. To je jedan. Drugi je aditiv koji služi za to da cigareta brže gori. Da bi odmah palili sledeću, jel? Da bi davali pare za to. A treći i najgori je onaj koji izaziva zavisnost. Znači, aditiv koji služi za to da vi više bez cigarete ne možete. Nažalost je tako, ali može, teško je, ali mislim da može nekako čovek da, pa makar eto, ajde, ako želite, pušite cigarete i hoćete da pređete na lulu, ajte, umesto 20 cigareta dnevno koliko palite, zapalite jednom lulu, bit će vam dovoljno nikotina, i probajte da smanjite broj cigareta makar na 10. Pa posle nekog vremena na 5. 2 lule i 5 cigareta. Pa posle nekog vremena 3 lule i 1 ili 2 cigarete, čisto da, eto, taj vaš poriv za pumpanjem nikotina u pluća smirite, pa možda, eto, jednog dana možete da kažete, ovo mi više ne treba, sad ću da usporim vreme i neću da se trudim da napravim neka brza postignuća koje će mi naruše zdravlje. Ceo svet se sveo u poslednje vreme na to, čekaj da bi žurio i žuri da bi čekao. Aj, bar dok čekate, uživajte u luli. Eto. Nervozni smo mnogo, gledam ljude oko sebe, a cigareta nas čini još nervoznijim. Ajte, bar ako imate malo vremena, sve manje vremena, bar to malo vremena koje imate, pa kao što reče Ogi, eto Sale je rekao, nemam vremena da zapalim lulu. Hoću da je zapalim na miru. Da se razumemo, za razliku od cigarete, ja ovu lulu sam do pola sad popušio, ja mogu da je ostavim negde sa strane pa da je zapalim za 3 dana. Ona neće menjati ukus, čak će i ukus biti malo puniji, drugačiji u njoj. Za razliku od cigarete, ako ti se ugasi cigareta, pa je zapališ ponovo, to je nešto odvratno.
Lula nema taj moment kod sebe, znači duvan koji je u luli možete zapaliti i kasnije i sutra i preksutra i znači nije to problem. Ali lulaši uglavnom gledaju da lulu pale onda kada mogu da je na miru ispuše. Naglašavam na miru. Sad, postoje neki ljudi koji misle da lulaši puše lulu da bi izgledali, da bi, eto, bili, kako se to kaže, cool. Mislim, jeste cool, da se razumemo, ali ne pali lulaš lulu da bi bio cool. Koliko god drugima to izgledalo cool. Ja bi takvim ljudima rekao, dobro, čekaj, ok, kome ja izgledam cool ako sedim u bašti, moja majka živi pored, ima baštu, pa kome sam ja cool? Cveću, mislim. Ako sam seo u bašti i sipao sebi čokoladno mleko ili napravio kafu i zapalio lulu, kome sam ja cool ili ne znam, koga ću ja da privučem time? Ne znam, možda komšiju gore mirisom lule. Ali ne pali se lula da bi glumio ne znam šta. Ima ljudi i takvih, ima i takvih lulaša. Ja se malo šalim i zezam, pa to su ovi što mere patke. Da izvinete, eto. Nije psovka, ali znaš sad kao, ja imam, nije stvar u tome imati, stvar je uživati u tome što imaš, ako imaš. A tvrdim, i stojim iza toga, i to tvrdim i Ogiju, a on će da popravi to, ja tvrdim, kukuruzna lula vam je najbolja za pušenje duvana za lulu. Eto, tvrdim. Da, eto, ja trebam da kupim, planiram baš u skorije vreme da kupim i tu svoju prvu kukuruznu lulu. Sve lule iz kojih, da kažemo, pušim, koje koristim su vres, isključivo, ali eto, po Goranovom savetu i po savetu druge braće iz kluba koji koriste kukuruzne lule, odlučio sam i ja da uzmem jednu za sebe, barem jednu za početak. I pa evo, složio bih se sa svim što si rekao. Svakako, šta mogu da dopunim i ja, da ja nisam upoznao čoveka, a siguran sam i Goran, koji je kupio lulu, probao, dao joj neko vreme, i to treba dati neko vreme luli. Ima tih dečjih bolesti koje moraju da se prođu. Znači, par dana, par nedelja, znači, ako vam je to mnogo, onda lula definitivno nije za vas, ali znači, nisam upoznao čoveka koji je uzeo lulu, kupio par duvana, dao neko vreme luli i koji je rekao ovo ne valja. Ja još nisam upoznao tako čoveka. Sretao sam i znam neke ljude, ovo što si spominjao, koji muku muče sa cigaretama. Eto, još i to bih rekao da je moj put do lule je bio kao neka prelazna faza, kad već pričamo o tome, cigarilos. Eto, i to da spomenem. Znači, dok sam ostavljao cigarete, naišao sam na cigarilose, koji se takođe najčešće pućkaju. Bar je duvan, bre. Bar je duvan, pravi duvan, da. I to mi je bilo možda par nedelja i tu sam shvatio zapravo da jedino što želim od tog duvana je hedonizam. Onda sam posle naišao i na lule i shvatio šta me tu zanima i privlači i onda definitivno prešao na lulu. Trebalo mi je par nedelja, pa možda i mesec i po dana dok sam ja malo ušao, što na početku je bila muka, čak me je mrzelo i da punim i održavam lulu.
ali kad se to, što se kaže dečije bolesti, kad se to prevaziđe, posle vam lula postaje Počneš da uživaš u tim ritualima. Isključivo hedonizam. Naročito kad probate neke duvane koji su ovako, što kažeš, egzotika, a za ljude koji su dugo vremena na jedno ili dva duvana i to uglavnom na aromaticima, ovo je zaista egzotika i bilo šta drugačije je egzotika. Zato što mi kod nas, šta imamo ovde? Sad imamo možda 10 duvana u vrh glave, ali ni to, s obzirom na to koliko je... 10. Da, koliko je lulaški svet u suštini bogat, 10 je smešna cifra. Evo, tačno 10, pravo si. Znači ima 5 Petersona, ima 2 Stanvela, 3 Larsena i Klan. A to je ko? 11. 11. Dobro, eto. 10, 11 duvana. I Klan uvijek stavim na kraj. Znači, Klan je Klan. Znači... Onako jak duvan i baš za... Ja napalm, bre. To je... Ono, rastu ti dlake na beonjačama, mislim. Klan je... Mislim, dobro, super. Duvan je, ako ništa drugo. Miris tog duvana se meni veoma dopada. Miris. Klan. Znači, da, miris Klana iz kesice, one prepoznatljive, onako one... zeleno-crvena, ona karo, kesica, fantastično miriše, slatko, škotska kao da, šara. Fantastičan neki sladunjav miris, ali ukus već nešto drugo. Znači, tako da... Ali neverovatno Klan u sebi ima, ja ne znam sad da lupiću, da li u toj mešavini ima, koliko ima komponenata? Nekih 16 ili koliko? Da. Samo latakije nema, sve drugo ima. Samo latakije u njemu nema. Ali ne znam, ta kombinacija, to ti je kao ono, mi smo u vojsci to jeli, to smo zvali drnč. To ti je onaj bosanski lonac ili već kako ga zovu. Sve što imaš ti to gurneš, razumeš, pa se to skuva, pa to na kraju jedeš i to je neka mešavina ukusa i ono, sasvim ti svejedno, u vojsci smo jeli to, bitno ti da nisi gladan. Klan je u principu ono, sve živo su oni tu nabacali unutra, pa razumeš, za svakoga po nešto i za svakoga ništa. Klan je jako popularan duvan, ovde ga jako često puše, naročito stariji lulaši koji su navikli na Klan, postoje čak i stariji lulaši koji ne žele uopšte probaju ništa drugo osim Klana, svaka čast, ok, nebitno, naučio si na to, navikao si na to, lulaš si, voliš da pušiš lulu, nema tu sad da li sam ja koji imam, ne znam, ovde 20 mešavina, pa sad biram, ili taj jedan koji puši tu jednu, i on i ja smo lulaši. Nema tu, kako kažem, greške, ništa nije pogrešno, a to potenciram često, znači, kad me pitaju oko nekih pravila, kako puniti, kako ovo, kako ono, nema pravila, ne postoje pravila. Jedino bitno, nazovite to pravilom, nebitno, jedino bitno kod pušenja lula je da uživaš u tome. Postoje saveti da, ali pravila ne. Ali i ti saveti služe za nekoga ko počinje da puši lulu da lakše nađe neki svoj način, kako njemu najviše odgovara. A svako dođe do toga. Neko pre, neko kasnije. Bitan je taj istraživački duh i to potenciram stalno. Znači, interesuj se malo, vidi, malo pročitaj, malo pogledaj. Hvala Bogu, imamo sad taj YouTube, Google, ovamo, onamo, recenzije. 500 tipova duvana, znači, interesujte se malo, eto, ne mora, nebitno, ali je jako poželjno da pošto je hobi, rekli smo, hobi
traži taj istraživački duh. Da, Slažeš se sa mnom? apsolutno, da. Pa pogledajte malo, pročitajte, malo vidite, malo se zainteresujte za to i ljudi koji imaju tog istraživačkog duha u sebi jako brzo i mnogo brže od nekih drugih ulaze u sve to. Matori, ti stariji lulaši, kodžeri, kako ih mi zovemo, to su stariji ljudi. Oni su počeli da puše lulu kada je lula bila normalna stvar, normalna pojava. Sad je opet, što ti kažeš, sad si cool kad pušiš lulu, samo zato što si... Malo čak i hipsterski, malo čak i hipsterski. Malo, da, okej. Ljudima izgleda tako, ali... Ali nije poenta u tome, ne palim ja lulu da bi se nekom dopao. Morat ću, a gledat će ljudi, pa ajde, nebitno. Ima nekih ljudi u mojoj radnoj okolini koji su veliki hedonisti i ja ih pozdravljam ovom prilikom i počeli su ljudi da puše lulu. I sad dolaze sa strane ljudi i gledaju nas dok mi pušimo tu lulu i kažu, pa šta radiš ti s ovim ljudima, bre, nagovaraš ih da... Ne, ja samo sedim i pušim moju lulu, ništa drugo. Ništa drugo. A ti ljudi imaju taj hedonizam u sebi i vole da uspore vreme i vide u stvari šta je lula. A pogotovo ako se zanimaju i interesuju za to što je lula, što su duvani i šta je, u čemu je u stvari draž pušenja lule, oni će jako brzo da uđu u sve to. Pa mi reče pre neki dan čovek, kaže, bre, kako sam počeo, pa kaže, za 5 meseci ću da imam 6 lula. Ja gledam, polako, znaš, za 5 meseci ćeš da imaš 60 lula, nebitno. Nije teško doći do lule. Pričamo, znači, ozbiljno. Nije ovo skup hobi. Za nekoga ko je pušio cigare, tompuse, a hoće da proba i lulu, vrlo brzo će da oseti veliko olakšanje što se tiče tog nekog budžeta. Čak i sa kupovinom lula. Jer u današnje vreme, evo, Ognjen je restaurator, on čovjek restaurira polovne estate lule. Na nekom, da kažemo, poluprofesionalnom nivou koji je onako, nebitno, nisam uopšte to hteo da kažem. Znači, pored tebe su tu još neki ljudi koji se bave time. Restaurirana lula je, po mom nekom mišljenju, stara estate restaurirana lula je mnogo bolja, jača, otpornija od nove neupušene lule. U današnje vreme, pošto je lulaša sve manje i manje, da se ugrizem za jezik, počelo je polako da se vraća. Sada su popularne te artisan, odnosno lule, majstorske lule, svaka čast, i jeste to poželjno i lepo i bravo za majstore, ali nekad je lula bila normalna pojava. Ljudi su prodavali, te velike kompanije, prodavali na godišnjem nivou 1.000.000 lula, bre, i više, milione lula. Sada ne toliko. Zato su sad popularne te artisan, te freehand lule, koje su prava umetnička dela. Ali što se restauracije lula tiče, jednu lulu možete da nabavite za jako povoljnu cenu. Ajde, ja volim i ponovo ću da kažem, ja ove lule koje imam, koliko god da ih imam, ne smatram svojim lulama. To nisu moje lule.
Ovo lulu je pušio pre mene neko, pa pre njega neko. Ja je čuvam i održavam, posle mene će da ostane nekome. Pitao me neko pre neki dan koji je vek jedne lule. Večna, lula je večna. Ako je održavaš kako treba, ona će da traje večno. I sve će jača i jača da bude. Da. Tako da, ova lula nije moja, kod mene je samo na čuvanju. Ja je čuvam za nekoga. Ko će posle mene da nastavi da je koristi. Lepu smo priču otvorili, počeli smo s tim duvanom, ali otvorili smo neku priču, opet, ograđujem se, ne mora da znači da sam ja u pravu. Na svakom od mojih klipova je, osim onih, pa kako napuniti, kako to je ono, što se kaže, ustaljena šema, to je nešto što je, da, basic, da, 101, što kažu, 101. Ali ove neke moje konstatacije, neke moje razmišljenja, to su moje razmišljenja. Ne mora čovjek da se složi sa mnom i ne mora da znači da sam ja u pravu. Ali, na kraju krajeva, opet kažem, možda zvuči malo sebično, ali moj kanal, ja mogu na ovom kanalu da pričam šta god hoću. A ono što ja pričam na ovom kanalu je moje lično mišljenje bazirano na mojim ličnim iskustvima. I iskustvima nekih drugih, pošto ja imam taj istraživački duh u sebi, ja volim da pogledam neki klip, da uporedim nešto, da čujem nešto, da pročitam, da sam sebe lupim po glavi i da kažem, majmune, jedan nisi bio u pravu, nije tako. A i to je ljudski i lulaški na kraju krajeva. Ugristi se za jezik i reći, čekaj bre, ja sve vreme mislim ovako, a nisam u pravu. Drugačije je malo. Svakako, eto, kanal za ljubitelje lule. Ako ste ljubitelj lula, ne morate čak ni da ih pušite. Možda ste kolekcionar. Ljubitelj lula ne znači da, ne znači džanki, ono kao se, znaš. Da. Ne moraš ni da pušiš duvan, možda si kolekcionar, možda, eto. Može vam biti lep poklon, u svakom slučaju. Nekome ko koristi lulu, ko puši lulu, ili prosto poklonom ćete i popularizovati lulu kao način konzumiranja duvana. Tako da, u svakom slučaju, i lule ostaju, naročito što kažeš ovo, koje se čuvaju, one bukvalno mogu da se koriste generacijama ako se zaista na pravi način lula čuva i održava i puši, jer sve utiče na njenu dugovečnost, ona može trajati, što kaže Goksi, večno. Jesi gledao ti Father the Flame? Yes. Pa kaže onaj majstor jedan, lular, ja kaže nemam decu, ovo su moje deca. Da, kao što umetnici kažu, pa eto i slikari za svoje slike, da, isto. I kaže, evo ja sam se potpisao na toj luli. Za 200, 300, 500 godina će neko da dođe do ove lule, ona je dobro čuvana i održavana. I ova lula će da bude u takvom stanju i pogledat će to moje ime tu. Nešto sam ostavio iza sebe. Predivno. Ako niste odgledali film, obavezno, znači Father the Flame. Što bi rekao moj prijatelj jedan, to nije film o lulama, to je film o životu. Prelepo. Eto, krenuli smo od duvana preko paradajza i čvaraka. To je to, životna priča, spontana. Mislim, ali u tome i suština. Zato ovaj kanal i služi, bre. Da smo se bazirali na ovom duvanu ili na bilo kom drugom duvanu,
Verovatno bismo priču mogli da spakujemo u 10 minuta i da ispričamo suštinu i... Tin note, vlažnost, sečenje, kako je rezan duvan, kakvog je ukusa, kako se ponaša u luli, kakav je aftertaste, room note, sve smo mi to ispričali, ali ovo je video, ovo je klip. Da. Ja bih volao da više ovakvih klipova pravim, gde se, eto, dotičemo i tih nekih, uglavnom lulaških, ali i drugih tema, poredeći je sa uživanjem u luli. I drago mi je da ovakvi klipovi postoje, drago mi je da ljudi gledaju ove klipove i hvala vam na podršci, ljudi ostavljaju i komentare, opet kažem i opet zadršku imam, ne mora da znači da sam ja u pravu, ali eto, moje iskustvo i imam pravo na mišljenje, to je to. Znači, ne propagiram, ne branim, ne odvlačim nekoga od nečega, govorim lično iskustvo, imam pravo na to, ja sam 30 i više godina pušio cigarete i imam pravo da pričam o njima. Mislim, ja znam, obično rekonvalescenti, ljudi koji su nekad pušili cigarete pa prestali da puše, oni su najveći protivnici pušenja cigareta. Ja nisam protivnik pušenja cigareta, ja sam realan u ovom slučaju, zato što i dalje koristim duvan, ja pušim lulu. Ali ima onaj jedan vic, dozvolit ćete, ispričat ću vic, kad kaže penzioner izlazi iz apoteke sa punim rukama kondoma, i kako je izašao iz apoteke, on baca te sve kondome i kreće da gazi po njima, da ih šutira, da ih, ne znam, udara, uništava. I pitaju ga ljudi koji su se tu okupili, čovječe bre, šta radiš bre sa time, u čemu je problem tvoj? Oni gleda i kaže, ovako sam i duvan ostavio. Tako da, mislim na ove rekonvalescente, znači, nisam protivnik ničega. Ja, eto, kao što sam već toliko puta govorio, lulaški stav, odnosno lulaški kodeks, ako hoćete, je po meni dovoljne su samo dve stvari. Pošten čovek sa dobrim namerama. Samo to. Ništa drugo. Znači, sve ovo što ja pričam iz najbolje namere. I mislim da je to sasvim dovoljno reći. Znači, lulaš po meni, a da li on usporavao vreme, o čemu smo već pričali, da li on usporio vreme, uživao u tome hedonizam, izašao negde gde je lep pogled, pa zapalio lulu, pa uživao, pored je pas, što lirske te scene, sve to ide uz lulu, slažem se, sve to okej, ali zašto sam počeo sada da pričam ovo, eto, izgubio sam nit. Ne znam. Razumećete o čemu sam hteo da pričam. A u svakom slučaju, lula, mislim, nepresušne su teme koje lula pokreće, ali ja mislim da je upravo to. Lula nije samo duvan za lulu, koji je specifičan i koji je priča za sebe neiscrpna, nego i prosto stil života, jedna filozofija, bukvalno životna, zapravo lula vas podstakne na to, eto, ili... I kako je dobar duvan, majko moja. Da se vrati malo i na duvan, mnogo lepo.
Ti završio Lulu? Ja sam završio Lulu kad pre 10-15 minuta. To je zato što sam ja pričao. Dok si ti pušio Lulu, ja sam pričao. Imali smo dogovor na početku, nije Goksi to ispoštovao skroz, šalim se. To je jače od mene. Da, taman posla ne zameramo. I drago mi je što me pozvao ponovo da napravimo ovu recenziju, napravimo ovo druženje. Ja se nadam, eto Bože zdravlja, da ćemo u nekom sledećem klipu, da će biti tu još braće. Bilo bi lepo. Ja bih voleo. Bilo bi lepo, korisno, interesantno, pa... Da, setio sam se sada. Znači, danas smo koji? Danas je 15. je li tako? 15. februar, da. Jeste, Sretenje, 15. februar. Ovim putem želim ljudima da čestitam Svetski dan Lule, koji pada u petak, 20. februara, a mi ćemo, eto, da se skupimo i pozivam ljude i ovim putem, bar ove ljude koji nas poznaju i sa kojima se družimo, da nam se pridruže 21. u subotu. Ćemo, eto, da obeležimo i taj dan Lule, a i na kraju krajeva redovno druženje je na Starom mestu, gde se inače družimo. Pa eto, čestitam vam Svetski dan Lule ovom prilikom, koji je 20. februara. A opet, ajde, kad smo se već uhvatili toga, da pomenem da je, da li 5. i 6. ili 6. i 7. nisam tačno, subota i nedelja su u pitanju, jun, početkom juna je u Budimpešti pipe show, ta 2 dana. Budimpešta nije daleko, eto, ko stigne može da ode da doživi, eto, to predivno iskustvo. Ja ću gledati obavezno da odem oba dana da budem tamo. Neću biti sam, sigurno će još neko da ide. Vidjet ćemo da nađemo neko prenoćište, da budemo tamo ta 2 dana, jer za mene kao lulaša nekako, kako da kažem, jedan od ciljeva u životu koje imam je da posetim neki lulaški šou. I veliki cilj koji sam zadao sebi, dok postojim, dok sam tu, je da odem u Saint-Claude. U Francuskoj. U Francuskoj. Eto. To mi je ono, eto, dok sam živ, da zadao sam sebi taj cilj, da posetim grad Lule. Grad, kolevku Lule, svetsku kolevku Lule, bar od vresa, bar od drveta. Ne znam koliko sam ja sad tu, odnosno Ogi i ja zajedno, koliko smo mi tu sad mudrosti neke prosipali i koliko smo mi ljudima pomogli i odmogli. Ne znam da li ste nešto naučili od svega ovoga. Svakako ovaj kanal i postoji da, eto. Da bi promovisao Lulu, da bi... Tako je. Je predstavio na pravi način. Na pravi način, da bi predstavili i ljude koji su u svemu tome. Pokušat ću u subotu sledeću, kada bude druženje, pokušat ću, ne obećavam, ali pokušat ću da napravim i koji snimak druženja. Ali znate kako je? Tu je 15, 20 ljudi, 30 ljudi, lulaša. Ajde, ne žalim se, ali znate, cimanje mi je sad, ja tu pored toliko braće i svega toga, razumeš, pušimo, pričamo ovo, ono, sad ću ja da odem i da snimam. Imam drugu ideju, Ogi. Imam ideju da pozovem mog jednog drugara,
neću da ga imenujem sad da ne bi imao problema, nebitno, koji je profesionalni snimatelj. Možda si imao priliku da ga upoznaš, a možda i nisi, nebitno, da dođe čovjek lepo s kamerom i da zabeleži to naše druženje i da sedne i da se druži malo s nama, ne samo da snima, nego i malo da oseti tu atmosferu i tu energiju koju lulaši nose sa sobom. Ima nas raznih, da bude jasno, znači, ne postoji arhetip lulaša. Tu ima raznih ljudi. Znači, kako je rekao, čak i na filmu ima jedan, kaže, kako se kaže, pametan lulaš će da uživa u svojoj luli, a budali lula služi da zapuši usta. Ima nas raznih lulaša i raznih vokacija, zanimanja, raznih sistema vrednosti, raznih mentalnih šlopova, bla bla, truć truć. Nismo mi svi Einsteini, odmah da vam kažem, ali lulaš zna da uživa i to je najbitnije, kakav god bio. On zna da uživa i zna šta je sredstvo koje će da mu podari, eto, tih nekih pola sata, 45 minuta uživanja, opuštanja, zaustavljanja vremena, hedonizma i, unutrašnje tišine. Ja se često nađem u društvu koje ne puši lulu ili puše cigarete ili ne puše uopšte, nebitno. A ljudima je to možda malo i čudno, a i rekli su mi da im je malo čudno. I sad tu se nešto dešava. I ti ljudi nešto zuje, ti ljudi nešto ovo, nešto ono. Ali ja sedim sa svojom lulom i u meni je ta neka, pored sve te kakofonije i haosa, haotične atmosfere, ja imam tu neku unutrašnju tišinu u sebi. I lula mi to dozvoljava. I hvala joj na tome. Hvala. Lula mi je mir dala, njoj hvala. Ajde, se izrazim u stihu. Mir, tišinu, unutrašnju tišinu, unutrašnji mir, vreme, ne žurim. Zašto? Nemam potrebu za time. Ne žurim. Opet pominjem onoga što će zaobilaznim putem da ide. Gledam ljude koji se vraćaju posla zajedno sa mnom, ja se vraćam s posla iz grada do Zemuna, treba mi sat vremena sigurno. Ja sam sebe uhvatio, izbegavam da pušim lulu napolju, u hodu i to sve. Ali desilo mi se par puta da je ogromna gužva na Zelenom vencu. Ja sednem sa strane negde, izvadim lulu i zapalim i autobusi prolaze i ljudi se guraju unutra i laktaju se i biju se. Ja sedim i pušim svoju lulu jer nigde ne žurim. Ili, da se malo bolje izrazim, čak i ako negde žurim, stići ću. Lula me je naučila da brinem o vremenu. I to je jako bitna stvar. Lula te nauči da raspolažeš vremenom. Tako da ja svugde stignem, čak i pre vremena, i sve stižem da odradim, čak i pre roka, ali sam naučio, lula me je naučila da raspolažem vremenom. Malo zvuči onako rogobatno, ali je tako, realno. Nema nervoze, nema žurbe, nema... Znam, cigaraši, bre, pa oni su nervozni stalno, bre, oni su stalno u nekom... Znaš, onaj neki... Alo, bre. Da dodam da se našalimo malo i na svoj račun,
za ljude koji će... Cigaretaši, izvinjam se cigarašima. Cigaretaši, izvini Jogi. Da se našalimo malo i na svoj račun za ljude koji će da gledaju ovaj video. Ako ste odgledali ovaj video do ovde, na pravom ste putu da Lula, da zavolite Lulu, jer imate strpljenja. Tako da, mislim, šalim se, ali u suštini u prilog ovoj priči o vremenu, o strpljenju, o svemu tome. Pa na kraju krajeva meni, ja i u komentarima i ovako mi ljudi govore, kad se spremaju da odgledaju neki od ovih klipova koje pravim sam ili sa nekim, oni ljudi pre toga napune Lulu, razumeš, pa onda puste, zapale Lulu i eto, meni bi bilo drago da neko ko je lulaš već i ko zna o čemu pričam, da kad gleda moj video, zanimalo ga, ne zanimalo ga, mi ovde pričamo baljezgarije često. Ne zanima svakoga to, ljudi bre, kažem ti, živimo u takvom dobu, ljudi hoće sad i hoće sve. Moj cilj je da to ne bude to, nego da ti to što radiš, ako gledaš moj klip, nemoj na preskoke da ga gledaš. Da. Nemoj da ga, ili ga nemoj gledati uopšte, ili ako hoćeš da ga gledaš, napuni, brate, svi smo braća, jel? Napuni, brate, Lulu, sedi i puši tu Lulu zajedno, gledaj i potrudi se da to odgledaš na miru i do kraja. Ili nemoj uopšte da gledaš. Znam, pričali su mi ljudi, oni ti moji prvi klipovi gde ja ljudima objašnjavam kako se ovo, kako se ono, pa sad ja tu između toga pričam neke svoje pričice. Znaš, to ja laprdam, nebitno. Kaže, ja to preskočim, ja dođem do konkretnog onoga. Pa nemoj onda ni da gledaš, brate. Jer pre tog konkretnog sam ja tebi nešto ispričao kao uvod u to nešto konkretno. Pa saslušaj šta imam da ti kažem, ajde. Eto, bar toliko me, kako kažu, ispoštuj. Znaš, ne mora svako mene da voli i moje klipove da gleda i da nemam pojma. Ali ako već gledaš, onda gledaj sa namerom. Da. S dobrom namerom. I opet se vraćam na to. Pošten čovek sa dobrom namerom. Znaš, to kao sad ja ću nešto s preskokom da gledam, pa sad mene zanima ovo, pa me zanima ono, pa gledam i ove druge youtubere, oni se trude da u 2 minuta spakuju sve. Ne možeš, brate, tako je. Znaš, daj sebi oduška, daj sebi vremena, dozvoli sebi da ti upravljaš vremenom, a ne vreme tobom. Pa mislim, počevši od toga, Gorane, da praviš, da ove videe koje praviš i ne praviš sa ciljem da budu, da pretenduju na ne znam šta, prosto tako se i zovu, neobavezno, pa se priča povede u ovom milionom pravcu. Tako je. Evo, pozdravljamo svu braću isto ovim putem, pozvao si već na druženje u subotu. Jesam. Eto, kažem, Bože zdravlja, pa eto, nadam se da će nas biti i više ovako ovde, pa da će... Pa, ajde, napravit ćemo nešto. Ja toliko i obećavam i te neke intervjue da ću da uradim. Dogovaram se sa nekim jako bitnim ljudima za lulašku zajednicu da napravimo i te neke intervjue. Ali, okej, tu neke kockice treba se slože. Ja idem tom filozofijom u životu da se u životu, ako treba, sve će da se namesti. Da. Ako ne treba, neće ga ni biti. Znači, koliko god se trudili, nebitno. Ali sve se u životu namesti. Hteli mi to ili ne. Tako da, eto, vodim se tom filozofijom u životu
I opet, evo, lepo sam malo pre rekao, ne dozvoljavam da da robujem vremenu, ne dozvoljavam da vreme upravlja sa mnom, nego sam ja gazda svog vremena. I ja upravljam svojim vremenom. I svugde stignem i sve odradim, ali pričao sam o onom melanžu kao začin koji daje ljudima specijalne moći i to sve. Eto, imam tu posebnu moć da umem da zaustavim vreme. I ne ja, evo i jogi. Umem da zaustavim vreme. I neću da gledam na sat. Ako sam već seo da zapalim lulu, ne zanima me vreme, dok je ne završim, ne zanima me. Ali znam da nemam ništa ispred sebe i nigde ne žurim. Ako žurim i ako imam nešto ispred sebe, onda neću ni paliti lulu. Logično, jel? Dosta njih, dosta braće i na grupi i ovamo i onamo, ljudi po 2-3 dana nemaju kada zapale lulu, pričao si o Saletu. Ali zato, pa se onda pojavi neka slika sa nekom lulom i s nekim duvanima i neko kaže dobro jutro, braćo, gospodo, dobroveče ili kako god i ti vidiš da je čovek došao do tog trenutka kada može da kaže, sad ja upravljam svojim vremenom. Tako da, eto, potrajalo je ovo, Boga mi. Jeste, da, i ja imam utisak da smo snimili jedan onako dobar klip, duži nego obično. Jeste, zašto da ne? Ali, raduje me to i, eto, pri želji kojem, kažem, da ponovimo, uskoro opet, neku recenziju, neku priču da proširimo, nešto će se, prosto inspiracija je nepredvidiva. Ono što je Sale jednom prilikom rekao, ništa se mi nismo dogovarali. Ništa ja nismo se, kako se kaže, spremali za ovo. A i zašto bi? Svakako, duvan toplo preporučujem, odlično. Znači, vejpere, ko voli, znači, a i ko ne voli, eto, ko hoće, što kaže Ogi, da uđe malo u neke druge vode, da malo promeni. Jedna divna reč. Pre neki dan sam se setio te reči i počet ću često da je koristim. Kadenca. Kadenca je učestalost, ritam. Ja nisam znao, ali okej. Kad, nađeš sebi i dođeš do te kadence, znači, do tog nekog ritma, počev od mikrokosmosa, odnosno pušenja lule, pa ritam pušenja lule, ti ćeš doći i do nekog ritma u životu. A lula ti pomaže za to, jer ako imaš ritam dok pušiš lulu, a kod pušenja lule je sve u tom ritmu i u tim ritualima, lula će da te nauči kako da kontrolišeš vreme, odnosno kako da nađeš i svoj neki životni ritam. Eto je i mudrost. Znači, ludo. Što kažeš, bez neke pripreme, ali to je i poanta, to je i, da kažemo, bogatstvo ovog kanala, znaš. Što ne pretenduje, ne gađa nema ne znam kakve domete, niti juri bilo kakvu korist, već eto, predstavlja neki sadržaj koji će ljudima da pomogne. Znajući Gorana, on to radi potpuno, da kažemo, kao entuzijasta jedan, znači sve o svom trošku, bez ikakve nadoknade. Takva su i druženja u klubu,
Eto, pozivamo ljude po ko zna koji put da dođu, da se pridruže, neka pišite Goranu, uputit će vas... Slobodno, pa to mi je, ja neću kažem posao, nebitno, ja ovo radim stvarno bez ikakvih, meni je jedini motiv, jedini interes, a i to je jako bitno, da su lulaši ljudi koji nemaju interes. Jedini interes je zajednica, lulaška zajednica. To je jedini interes svakog lulaša, pravog lulaša na svetu. Pa čak i ljudi, majstori koji prave lulu, on će da zaradi nešto na toj luli, ali on to radi, da im vidite ruke, ljudi, samo. On to radi iz ljubavi. Da. I ovim putem, evo, pozdravljamo svu braću lulaše, ali evo, ovim putem naročito lulare, znači ljudi koji prave te, znači handmade, unikatne lule. Mi nemamo u Srbiji mnogo lulara, na prste da se prebroje, ali se upravo kroz te ljude vidi sa kolikom ljubavlju oni pristupaju i koliko smo, da kažem, hajde kao narod talentovani, da među tako malim brojem lulara imamo tako dobre majstore. Da. Koji se žrtvuju i koji toliko, kako da kažem... Pa sa puno entuzijazma, znači bez ikakve... Da. To nije, to je, da se razumemo, to je posao... Toliko odricanja, toliko... To je posao koji u Srbiji, od koga se u Srbiji ne može živeti, mislim, samo od toga, još uvek, nadamo se da će doći vremena kad će moći. Bilo bi lepo za te ljude. Može, i ovim putem pozdravljam majstore koji mogu da žive od toga. To su majstori koji su svojim radom, zalaganjem, odricanjem, krvav posao, kako, ajde, malo je ružan izraz, ali ljubav je u pitanju. Znači, postoje ljudi koji žive od toga i treba da žive i treba dobro da žive od toga. Podrazumevamo da prodaju svoje lule i van granica Srbije. Tako, pa uglavnom van granica i prodaju. Nismo mi platežno toliko sposobni ovde. Svaka čast onima koji mogu. Ok, nemam ništa protiv ako može da izvojiš, lupam sad koliko, za neku lulu, super sjajno, time doprinosiš zajednici na kraju krajeva i time doprinosiš da će taj lular moći od toga da nahrani svoju decu. Mislim, malo patetike, ajde. Mislim, ja izbegavam patetiku inače, ali se svelo na to. Znači, lula je... Ajde, da ne patetišem dalje. Neka emocija me uhvatila. S obzirom na broj lulaša u Srbiji i na tržište, ljudi u Srbiji koji su majstori pravljenja lule, na poslednjem im je mestu interes kroz novac. Znači, jer bukvalno se sve svodi na to ovde kod nas po pitanju lule da je sve ljubav prema luli i ta strast. Znači, tako da, eto, još jednom poseban pozdrav za njih, za svu braću, a za ljude kojima je lula nešto egzotično, poput ovog duvana i želeli bi da probaju lulu, slobodno neka dođu na druženja. Društvo je neformalno, znači nema nikakve članarine. Javite se u komentarima, na kraju krajeva, mislim, lako ćemo, nije nikakav problem. Na kraju krajeva, vrlo brzo čovjek sazna da li je za to, odnosno da li je lula za njega i on za lulu ili ne. Nije lula za svakoga, time ne glorifikujem Ogija, mene i nas koji pušimo lulu, ne. Isto kao što nije ja ne mogu da vozim helikopter, brate, nisam za to stvoren, ja ne umem da trčim 100 metara s prepronama, ne umem, jednostavno to nije za mene. Tako i lula nije za svakoga, jednostavno moraš da raspolažeš svojim vremenom i moraš da uživaš u tome i to napominjem, znači lula jednako uživanje, hedonizam, opuštanje,
zen, zaustavljanje vremena. I ne znam koliko je sati, uopšte me ne zanima. Svakako, bilo mi je jako prijatno i ugodno i hvala ti Ogi što si došao. Hvala i tebi na pozivu. I ne znam koliko je vama koji gledate ova naša priča bila ugodna, prijatna, ali svakako dovoljno traje da se ispuši jedna lula. Eto, to je to. Hvala vam što gledate i hvala vam na podršci i tu smo svi za sve što treba. Mi smo svi pošteni ljudi sa dobrim namerama. Da završavamo. Eto, da poželim svima kao i uvek puno hladnog dima. Dobrodošli u subotu, vidimo se. Ako se ne vidimo, javite se ljudi. Lako ćete doći i do lula i do duvana, nemojte da vas to brine. Nije nikakav problem, znači to što se tiče sad kao ajde. I završit ću, sa ovim ću završiti, znači ako ste pušili cigarete i mislite da će vam prelazak na lulu udariti po budžetu, upravo je kontra, upravo je suprotno. Znači, da ne merimo sada. Jedna kutija duvana 20 punjenja. Jedna paklica cigareta košta kao, odnosno, eto, za tih 20 punjenja vi možete kupiti 2 paklice cigareta. Da. 3 možda. Ali trajaće vam višestruko više. Da ne pričam o tome da pored ovog duvana imate i drugačije, ovakve i onakve i to sve. Za 3 života ne možete probati sve duvane, čak i iz iste familije. Imaš koliko imaš engleskih, latakijskih mešavina, pa kažeš ovo je dobra, ovo je bolja, ovo je najbolja. Da, na desetine. Nema lošeg duvana, to smo odavno rekli, mislim, ima samo lošeg lulaša, odnosno taj koji je loš, taj ne može da bude lulaš. Pošteni ljudi sa dobrim namerama. Čime god se bavili u životu, što god radili u životu, to su pošteni ljudi sa dobrim namerama. I eto, time bi možda i završio. Da vam poželim hladnog dima, ponovo. I do neke sledeće prilike, eto, da vas pozdravim sve, vidimo se i dalje. Pozdrav.